još jedan lep dan u Home Plus centru koji se nalazi na ulasku u Beogradski sajam. Jedna korisna informacija za sve vas koji ovo gledate. Od 12. oktobra do 4. novembra održava se kućni sajam sa fantastičnim popustima od preko 500 brendova. Home Plus. Jedan od najlepših, najzgodnijih glumaca za kojim su uzdisale i uzdišu i dan danas mnoga srca u regionu. Čovek koji je tako briljantno odigrao svoju ulogu u Mirisu kiše nad Balkanom, serija koja je stvarno bila fantastična. Siniša Ubović. Zdravo, Siniša. Suzana, hvala. A sam te nahvalila. Ovo je divno, pa ovo je stvarno nešto prelepo čuti. Hvala ti. Ali ti se sve manje baviš glumom, a sve više pomažeš ljudima koji su dezorijentisani u ovom potpuno ludom vremenu. Ti si postao jedan od najboljih life coacha u regionu, čovek koji je dobio licencu Lize Haley, čuvene, Louise Hayley, koji je napisao za kratko vreme nekih 7 knjiga, evo dono nam je samo 2. Jedna je roman, Moja baba zen budista, to moram da pročitam. I ovo oko čega se vrti sada cela tvoja karijera. Jedinstven program bestseller autora Siniše Ubovića, 12 lekcija za isceljenje duše i postizanje slobode. Šta se to dešava sa nama? Šta se dešava sa ljudima kad smo potpuno izgubili sebe? Mislim da je ključ u svemu u činjenici da nekako koliko je vreme postalo to brzo, koliko mi jurimo kroz taj dan, kroz taj život, koliko odgovaramo neprestano na najrazličitije senzacije koje se dešavaju, mi smo postali neko ko isključivo reaguje. I više smo postali reaktivni nego što promišljamo o tome šta zaista ja želim u određenom trenutku, šta bih hteo da postignem. Nekako samo srljamo i idemo ono kao što naš narod kaže, kao muve bez glave, i onda smo često pod ogromnim pritiskom, pod ogromnim stresom i imamo utisak da je to nešto što je odlika ovog vremena i ne shvatamo da možemo na to da utičemo. A da bismo uticali na to, potrebno je da nađemo neko vreme, neki trenutak, neki kontakt sa sobom, da razumemo sebe, da vidimo iz kojih mi to možda šablona reagujemo i da vidimo šta je to što možemo da uradimo. A nekada su zaista rešenja vrlo, vrlo blizu i tu negde na dohvat ruke, ali je samo potrebno malo da zastanemo. Živimo u vremenu brzih komunikacija. I svi smo na mobilnim telefonima. Koliko u stvari mi koristimo svoj mozak? Koliko razmišljamo, koliko donosimo svoje odluke ili kopiramo ono što vidimo na društvenim mrežama? Da, pa ovo je vreme neke uniformisanosti definitivno i svi negde pristajemo da budemo deo nekih većih, širih sistema i nečega što je neko zacrtao. I suštinski zbog toga mi i dolazimo u problem. I možda se i dotakla upravo ovim pitanjem nešto što jeste ključ. Najveći problem savremenog čoveka je taj što je izgubio sebe, što je izgubio svoju autentičnost. Mi kada se vratimo u neko vreme 50-ih, 60-ih, 70-ih godina, ali i sada kad pogledamo neke umetnike, ma kako oni delovali nama, ali niko nije napravio karijeru koja je ozbiljna, a da nije bio autentičan. Kako si ti uopšte došao u dodir sa tim nekim, kako se to zove, isceljenjem duše, kako si uopšte počeo da radiš te stvari? Tako što sam se zakucao u jednom momentu svog života, jer apsolutno nisam video nikakav izlaz za svoju situaciju. Znači, sve počinje od apsolutno. Sebe samog. I mislim da moj put je krenuo kada sam zaista dotakao neko dno. I s obzirom da sam jako dugo se natezao oko toga i da prosto upišem željeni fakultet, pa nisam uspeo ni da ga upišem u gradu iz kog sam. Pa sam onda odlazio na studije u drugi grad posle 5 godina pokušaja da upišem studije. Pa sam onda živeo po mnogim gradovima u Srbiji, jer prosto tu sam negde, tako mi se otvarao put. I sve vreme sam osjećao kao da negde to nije to. To nije ono o čemu sam ja sanjao, to nije bio život o kom sam ja maštao. Nije, nekako sve je bilo nešto polovično, sve je bilo nešto osrednje. Pa nisam, onda sam se vratio za Beograd, onda nisam mogao da se zaposlim. Gledao sam kako ljudi dobijaju poslove, iako su mnogo kraće od mene u pozorištu u kom sam. Nekako sve je mene zaobilazilo i nekako ništa nije dolazilo negde. Onda sam formirao porodicu, nisam mogao da izdržam svoju porodicu. Onda sam krenuo u privatni biznis.
pa sam onda u jednom trenutku otvorio svoju pizzeriju, pokušaju da neku platu obezbedim da bi moja porodica preživela. I za 3 godine ni jednu jedinu platu nisam zaradio. I to je bio, dugovi su se samo nizali, gomilali i nešto što je bila najveća, nekako najnormalnija potreba, kako bih rekao, oca porodice da obezbedi, se izjalovilo i dovelo do toga ne samo da nisam obezbedio ništa, nego sam čitavu svoju porodicu doveo do enormnog duga za koji dalje nisam znao šta ću. I tada je u stvari krenulo moje buđenje. Ja sam tada prvi put razmislio, ali vidi, mora da postoji neki drugačiji način. Očigledno nešto ne radiš kako treba. I tad je krenula ta neka potraga za nekim drugačijim odgovorima. I tad si otkrio Luizu Hay? Tad sam otkrio Luizu Hay opet na jedan fascinantan način, i to tako što je moja žena našla knjigu koju je neko bacio. I ona je donela tu knjigu u kuću. Ta knjiga je stajala 6 meseci, niko nije hteo da je pročita. Nikom nije bilo delovalo zanimljivo to što ja kao čitam knjigu iz samopomoći. Jer ja u to ništa nisam verovao. Meni je to sve bilo, tada sam imao 36 godina. I tada sam doživeo novi kolaps u pozorištu. Radio sam neku predstavu i dobio najmizerniju ulogu koja je mogla da se dobije. I to me je potpuno pokosilo. I tražio sam nešto da čitam i izvukao tu njenu knjigu. I kao da me je neko onako postavio i krenuo da mi postavlja pitanja koje uopšte nisu bila prijatna. I ta pitanja koje sam ja dobijao čitajući tu knjigu su mene navodila da zaista dajem odgovore, onako iskreno i otvoreno. I ono što, do čega sam došao, shvatio sam koliko sam ja sebe ponižavao sve te godine, koliko sam ja sebi spuštao sve svoje kriterijume, koliko sam pristajao da budem minoran u mnogim stvarima. I bilo je trenutaka nekih zadovoljstava, nekih uspeha, ali ništa to nije trajalo, jer večito bi se vraćao onaj stari šablon, a to je da meni mora da ide nekako u životu sve na teži način, da ja jednostavno nisam dovoljno dobar očigledno, čim ne uspevam, i da je neka greška u meni ili da jednostavno nemam sreće. Ne. A kroz ovu knjigu i kroz to preispitivanje ja sam došao do nečega što je bilo za mene najfascinantnije otkriće, a to je, pa čekaj, ako si ti sebe doveo do toga da ti toliko bude loše nekim svojim postupcima, nekim svojim razmišljenjima, onda ako bi nešto počeo drugačije da radiš, ako bi počeo drugačije da misliš, ako bi počeo drugačije da se ponašaš, možda bi mogao da stigneš na neko drugo mesto. Ja mislim da je najveći uspeh svega ovoga što je dovelo do toga da ja danas i radim sa ljudima na tom polju činjenica da sam vredno radio na tome. Koliko jezika govoriš? Govorim engleski i govorim slovački. Slovački? Da. Znaš zašto? Zato što sam saznala da ti svoje radionice imaš i u Turskoj. Jeste. Rekao da li govoriš turski? Ne, govorim engleski i sve što radim na engleskom jeziku kada odlazim. A postoji nekada, kada me pozovu naši ljudi iz nekih zemalja, kao što su Švedska, Švajcarska, gde sam odlazio, ne sjećam se već više, onda tu radim za naše ljude, pa je onda na našem jeziku. A otkud slovački? Slovački, moja ujna je u stvari Slovakinja. I ja sam veliki deo svog detinjstva provodio kod ujaka i ujne i sa njima bivao što u Austriji, što u Slovačkoj. Sa ujnom sam pričao slovački i taj jezik je meni negde nekako legao. I onda posle one, kada sam završio vojsku 93. čak sam i živeo nekih pre upisivanja glume, živeo sam nekih 6-7 meseci u Slovačkoj i nekako mi taj jezik leži. Šta je sa glumom u ovom momentu? Ono što se dešava na mom glumačkom putu jeste činjenica da sam ja sad postao malo hrabriji i malo svesniji sebe i onoga šta i biram. Snimio sam sad film za RTS, eto to sam prihvatio s velikom radošću. Igrao sam Josipa Slovenskog u filmu koji je baš o njemu napravljen. Tako da eto, nešto što ima neku... Josip Slovenski kompozitor. Tako je. I ono na čemu trenutno radim, to je na razvoju scenarija za moj roman Moja baba Zen budista, jer sam shvatio da je došlo vreme da negde tu neku priču koju ja mislim da je važna i da može da bude pokretačka za mnoge, da je... Jel živa baba? Baba je umrla, nažalost. Jel dočekala knjigu? Jeste, dočekala je knjigu i bila je mnogo srećna kada je shvatila da sam knjigu posvetio njoj. I zaista je ona jedini autentičan lik u tom romanu. Čitav roman je fikcija, ali to što je bila ona je negde... Imam poklone za tebe. Dobro. Puno radiš, puno putuješ.
I naravno, jako je bitno da budeš u formi, da ne podlegneš virusima, promenama godišnjih doba, da ne nazebeš. G132 je najjači potpuno prirodni antioksidans. E, pa divno. Ja se inače spremam za svoj prvi maraton, 42 km, koji ću da istočim u Istanbulu 11. novembra. Tako da verujem da... Kad ti je rođendan? Meni je rođendan februara 19. Aha. 19. februar. Ti si u najboljim godinama. Dobro. Ali muškarac mora da se čuva. Tako je. Ja to verujem. Herba Svet je poznat po preparatima, također potpuno prirodnim, koje razvijaju u svojim laboratorijama ovde domaćim. Po preparatima za žene. Poznati su po Femisanu A, po Femisanu B. Međutim, imaju i sjajne proizvode za muškarce. Ovde imaš Hipoprostat i Alfa Aktiv. Izvoli. Super, hvala. Hvala, hvala. Hipoprostat, ja znam se da je zdravlje muškarca tu negde oko prostate i da se sve oko toga vrti. Hiperaktiv, eto, možda posluži i za taj tvoj maraton, a može i da obraduje tvoju ženu. Znači, to su ti proizvodi, dobro. To su sjajni proizvodi, potpuno su prirodni. Veruj mi, ne bi svojim gostima poklanjala nešto šta ne verujem. A ovo je također nešto što će obradovati i tebe i tvoju suprugu. To su parfemi. To su parfemi Economic, koji su već 20 godina na našem tržištu, koji su lepi, prirodni, prijatni i pakovani u male flakone koji mogu da stanu u svaku tašnu. Za putovanje. I za putovanje i za svakodnevnu upotrebu ne možeš nositi parfem koji je 200 mililitara. Ja ću pročitati svoje knjige koje nisam. Ovo nisam pročitala, ovo je novije. A eto, iz razgovora sa tobom svako može da zaključi da život donosi i dobre i loše stvari, ali da i iz onih loših treba da naučimo nešto, da naučimo lekciju. Moj gost je bio Siniša Ubović, glumac, life coach i neko ko ume da vam napravi sjajnu picu. Bože! Ovo je genijalno. Pa ne, ovo je vidio, ovo je bio začin. Iznenadilo se neko ko ume da napravi sjajnu picu. Dobar, pa sam. Budite i vi u top formi, izgubite kilograme na zdrav način, Nutrivix 100% prirodan. Smanjuje apetit, ubrzava metabolizam, sagoreva masne naslage i čisti organizam od štetnih materija. Korišćenjem Nutrivixa postiže se trajno gubljenje prekomerne težine. Priznat od svetskih stručnjaka, Nutrivix je i Suzanin izbor. Poručite Nutrivix po povlašćenoj ceni na suzaninizbor.com.